Dijagnoza koju ima u narodu su poznati kao djeca leptiri. Ono sa čim se on suočava to su otvorene rane i bule, odnosno plikovi koji mogu da nastanu pri najmanjem dodiru. Onda baš to nije ni plakanje, to je kukanje, vrištanje. Sada on uči da hoda pa je to još nekako teže jer pada. Mislim, dete da bi naučilo da hoda mora pasti i onda ga više puta na dan pregledamo i previjamo. Ali noću je veći problem zato što se češe, a ne sme da se češe, pa produbljuje rane, širi ih. Prirodno sam se porodila i odmah na porođaju su videli te erozije. I tu su odmah posumnjali i za pola sata su oni njega već odveli u Tiršovu, tako da sam u suštini za dijagnozu odmah znala. To bi nam olakšalo sigurno, jer su to najčešće Mepilex i sve ostalo. Da li će imati, koliko će imati, to bi nam dosta baš olakšalo. Da prosto barem o tome ne mislim, da sam usredsređena na brigu o njemu i sve je teže jer on će sve više rasti i veće količine će trebati. Da možemo da ga previjemo koliko puta hoćemo, da to sve bude kako bi trebalo da bude. Da ne mislim ni o tim infekcijama, ako neki zavoj možda predugo stoji ili ako nečega nemam, tako da to bi to bi baš dosta olakšalo.